morat ćemo da krenemo u tu borbu da Niš bude ono što je bio nekad pre 40 godina, da aktivno učestvuje u političkom, društvenom životu, da ne bude skrajnut ne samo Niš, nego i cela jugoistočna Srbija. I to je naš program s kojim smo izašli pred birače i očekujemo da su Nišlije to prepoznale.